Reality učesnice Slađana Lazić i Marija Kulić su se dotakle najaktuelnijih dešavanja sa imanja, te su počele da komentarišu Zvezdana Slavnića. S jedne na drugu ide trenerka, rekla je Slađa. Pozajmila je Helanke, što ne opra bar Helanke, ženo, rekla je Slađa. Tako ti vratila, pitala je Marija. Da, odgovorila je Slađa. Mića se baš potresao zbog Anđele, kako je se ovaj usrao u život, rekla je Slađa. Svesno je ušla u to, zato što je mislila da će da ga zavrti, da će ona njemu da pomuti pamet, rekla je Marija. Čim je on ostavio ženu zbog nje, ona se podigla u vasijun. Juče mi je on delovao kao da će da se pomiri sa njom, nastavila je Slađa. Kad je ona prešla preko Aleksandre, prešla bi i preko svega, odgovorila je Marija. Ja sam odmah videla da on nije zaljubljen u nju, nastavila je. On nije dobar ni za sebe, rekla je Slađa Lazić.